Ništa nije slučajno, šampioni srca, naši vaterpolisti, i mi ih bodrimo večeras protiv Grčke. A govorimo o sportu na posredan način, odnosno brojni sportisti su promenom načina ishrane krenuli da postižu mnogo bolje rezultate. Ishrana je nešto o čemu se mnogo govori u medijima, s druge strane nedovoljno čini se nekako pravih informacija. Mnogi sportisti su otkrili svoje tajne, na primjer Novak Đoković, koliko se njegov život promenio od kada je uveo različite novine u svoj ishrani. Mi ćemo na ovu temu razgovarati u nastavku emisije za Beograd o intoleranciji na određene vrste namirnica, ali govorimo o tome šta je kvantna medicina i šta je to homeopatija. Sa nama je u studiju emisije za Beograd doktorka Slavica Stefanović. Dobrodošli. Dobro, bolje vas našli. Šta vi kažete na različite žalbe, ajde da kažemo stanovnika Beograda, pošto sada pričamo o Beogradu, o netoleranciji na određene namirnice? Dakle, svaki drugi čovek će reći da ima neki problem sa stomakom. Apsolutno. Intolerancija je jedan širok spektar simptoma koji nam se mogu javiti kao posljedica intolerancije na hranu. Intolerancija na hranu se individualno ispoljava. Kod nekoga je to problem sa stomakom, kod nekoga je problem sa upornim alergijama, jeste, sa nekim problemima sa kožom, dermatitis ili ekcemi, rinitis, sinusitis koji vi lečite, ali nikako da izlečite raznim lekovima i raznim preparatima, ali nikako da se reši problem. Gojaznost, razni metabolički sindromi mogu biti isto uzrokovani intolerancijom na hranu. Sličan je princip intolerancije i alergijske reakcije, samo je malo različit imunološki supstrat reakcije jednog i drugog. Kada kažemo intolerancija, to nisu one dijete o kojima smo ranije slušali, dakle da određenu vrstu namirnica ne jedete pa smršate, pa kad ih ponovo uvedete u ishranu vi se ugojite. To nije ta priča. Ne. Ne, ovo je pre svega jedna vrlo individualna priča, zasnovana je apsolutno na individualnom principu, na tome da se određuje ono što je odgovarajuće za svaki organizam. Ne postoji ograničenje ko može da primenjuje ishranu prema intoleranciji. Pa, najmlađi pacijent je bila beba od mesec dana sa jednim generalizovanim ekcemom, gde je majka isključila to što bebi ne odgovara, jer to je poznato i u klasičnoj alergologiji, da se isključuje to što nije odgovarajuće bebi, da mama kroz mleko ne prenosi te pogrešne imune komplekse koji bebi izazivaju problem. Kako se ranije o tome nije govorilo? Je li ishrana bila drugačija ili se nije znalo, nisu postojala saznanja o tome pa su ljudi živjeli tako kako su živjeli sa tegobama? Pa to je proizvod modernog doba. Mi sve više imamo udaljavanje od prirode i slušanje svog organizma, tako da plaćamo cenu modernog načina života, ishrane koja je potpuno jednolična, brza, zasnovana na samo određenom siromašnom broju namirnica koje mi koristimo u svakodnevnoj ishrani. I onda gubimo vezu sa prirodom, gubimo vezu sa svojim signalima koje nam organizam uvek šalje. Ja uvek volim da kažem kako pas i mačka neće da uzmu hranu koja im ne odgovara. Iako imaju izobilje te hrane, neće ju uzeti. Niko u prirodi, nijedna životinja neće uzeti hranu koja ne odgovara. Iako imaju, na primer, meso, ali nisu mesožderi, neće jesti tu hranu koja nije za njih odgovarajuća. Da. Na šta su ljudi najviše intolerantni? Najčešće su intolerantni. Ja već imam 18 godina iskustvo da se bavim intolerancijom. I ono što je najčešće su one stvari koje su svakodnevno u upotrebi, jer smo negde predozirali sistem. Kao na primer? Pa pšenica, mleko i mlečni proizvodi. I kad čovek malo se preslišća, vidjet će da najčešće za doručak pojede kiflu i jogurt, to je pšenica, kvasac i mleko, mlečni proizvod. Za ručak će jesti nešto sa pavlakom, hleb, testeninu, za večeru će pojesti picu gde imate i sir i razne te mlečne proizvode. I u sve suhomesnate proizvode su dodati gluten,
Tako da mi mnogo smo bombardovani svim tim stvarima, pre svega pšenicom i mlekom, mlečnim proizvodima, tako da najčešće i razvijemo tu neku intoleranciju. Kako onda posle kada utvrdite gde je problem, jer se kasnije te namirnice lagano uvode, vraćaju ili zapravo više ne koristite nego zamenjujete drugim vitaminima? Prva stepenica je da se uradi test intolerancije. Znači da se vidi, jeste, vadi se krv iz prsta i na osnovu toga se napravi test intolerancije. Kada odredimo i vidimo šta je neodgovarajuće za organizam, te stvari eliminišemo iz svoje ishrane u periodu od 3 meseca. 3 meseca je neki minimalni period da organizam uđe u jedan bolji režim funkcionisanja. Sve u prirodi je ustrojeno na 3 meseca, 6 meseci, godinu dana i naše crvena krvna zrnca imaju život od 90 do 120 dana. Znači, 3 meseca je neki minimalni period da mi uđemo u jedan bolji režim funkcionisanja uopšte, čitavog organizma. A zatim se te stvari, uradi se kontrolni test, vidi se šta je od tih stvari i dalje reaktivno u odnosu na naš organizam. To izbegavamo, a oni veliki procenat tih drugih stvari koje su postale u redu sa našim, harmonične sa našim organizmom, mi nastavimo onda da unosimo, ali normalno ne preterujemo, ne kombinujemo ih. A prednost toga da posle tog perioda od 3 meseca mi možemo i sami onda da prepoznamo svoje signale, da ih vežemo za te neke stvari koje su nam neodgovarajuće i kroz to da rasteretimo sistem. Ja bih navela samo jedan primer iz moje porodice. Moja ćerka je intolerantna na mleko i mlečne proizvode. I ona ima 28 godina, a od 11. godine na toj ishrani i ništa ne fali što ne jede mleko i mlečne proizvode, jede ih povremeno. Ili ono što ne smeta. Jeste. Da, naprimer, da sir ume da ne pravi te gobe. Ona pre svega kozi sir više nego kravlji i češće kozi mleko i kozi proizvodi su manje izazivaju intoleranciju nego kravlji. I sad ona je na toj ishrani bazno već nekih 17 godina. I kada pojede mleko, sir ili neku pavlaku, onda kaže, znaš, nekako mi je glava kao u nekoj vati. Nema glavobolje koje je ranije dobijala, ali ima taj simptom kao neke magle u glavi. I onda na osnovu toga ona onda izbaci te stvari koje je koristila više, ali uspe da prepozna. I to je bitno. A šta nam se desilo pa ne uspevamo da prepoznamo? Dakle, čovek kada bi počeo da razmišlja i pratio kad se osjeća bolje, kad ne, je li to brzina života ili smo potpuno izgubili vezu sa sobom pa više ne znamo ni šta jedemo, ni kad jedemo, ni da li nam prija? Jeste. Pa pre svega to što smo izgubili vezu sa svojom unutrašnjošću i mentalnom, i emotivnom, i fizičkom. Upali smo u taj jedan brzi tempo gde mi nemamo vremena ni za šta. I sama intolerancija je sa jednom odloženom reakcijom. Nije kao klasična alergijska reakcija. Vi u klasičnoj alergijskoj reakciji imate, pojedete kikiriki i odmah dobite gušenje ili neki osip ili oteknete. A u reakciji intolerancije imate jednu odloženu reakciju, pa može se desi čak i do 48 sati da nemate reakciju na to što ste koristili. Tu je kumulativni efekat, jer je imunološki supstrat te odložene imunološke reakcije, tako da imamo vremena dok se razvija, a mi je onda ne prepoznaje. Da. Gledalci često, ljudi često, dakle u medijima, čuju pojam kvantne medicine, ali šta je zapravo kvantna medicina i je li ona takođe povezana sa ovom temom o kojoj razgovaramo? Apsolutno, jeste. Kvantna medicina je jedna relativno moderna grana medicine. Ona je zasnovana na primjeni biofizike i znanja iz biokibernetike, primenjene normalno sa kompjuterizovanim aparatima i sofisticiranim softverima, ali je glavni postulat i filozofija kvantne medicine je u stvari energetska medicina, tradicionalna,
akupunkture, ajurvede, jer su te medicine i sada kvantna medicina zasnovana na posmatranju čoveka kao celine. I mi... To bi značilo šta? Hajmo na jednom primjeru. Pa, pre svega posmatranje čoveka kao celine i fizičkog funkcionisanja i emotivnog i misaonog. Dakle, to ono, ako vas nešto boli, ne mora biti baš samo organskog porekla. Apsolutno, nikada i nije. Za onoga ko veruje i ko ima ta znanja. Pa i ova ortodoksna medicina je dokazala da se čir na želucu razvija kao psihosomatska problematika. Često su razni problemi, razne bolesti vezane u stvari za naša psihoemotivna opterećenja. U ovom vremenu stresa, gde su nam prepunjene sve čaše... Datoteke. Jeste. Svi naši kompenzatorni mehanizmi su kao strune. I samo je dovoljno da nešto malo prevrši meru i mi imamo razvoj raznih problema koje ne vezujemo za te naše psihoemotivne blokade ili psihoemotivne opterećenja, a u pozadini svega toga su samo ispoljene na fizičkom nivou te skupljene psihoemotivne blokade. A kako onda kvantna medicina deluje? Dakle, postoji neko ko će razgovarati sa pacijentima ili ne? Apsolutno, da. Pristup je pre svega i jednog sagledavanja pacijenta kao celine, razgovora, a i mogućnosti sada tih aparata iz domena kvantne medicine, da urade jednu funkcionalnu dijagnostiku, da vidimo gde postoji još blokada u našem organizmu, jer nikada nije samo jedan organ koji je ispoljen kao problematičan, nikada nije samo on u problemu, nego je on povukao i druge naše sisteme, jer sve u organizmu funkcioniše u međuzavisnosti. Svako ima svoju funkciju. I u svi organi, i oni svi funkcionišu kao sistem povezanih točkića. Pa iskakanjem onog koji je najslabiji, mi onda vidimo te simptome koje su vezani za taj jedan organ. Ali je uvek u pozadini svega toga i oni drugi neki organi koji su se poremetili. Pa tako i u zvaničnoj medicini vi imate lečenje visokog krvnog pritiska sa tim što ćete izbacivati suvišnu vodu da bi rasteretili naše krvne sudove da se smanji pritisak. A i u ajurvedskoj ili akupunkturi ili sada u kvantnoj medicini mi rasterećujemo i bubrege i promet vode da bi rasteretili kardiovaskularni sistem. Tako da je i to i tekako vezano sve. Treba probati, ne treba imati predrasude i svakako, dakle, ljudi su nekako navikli na ovu klasičnu medicinu, a sve više je drugih pravaca i drugih zakonitosti koje ukazuju da ima leka i na druge strane. Jeste, ja bih pre svega navela da ta medicina nije škodljiva. Osnovni postulat medicine je primum non nocere, ne naškoditi, prvenstveno ne naškoditi. Velika većina lekova jednim delom svakako pomaže, ali drugim delom i nanosi neke štete. Rajska medicina je vezana za i zvaničnu, ortodoksnu i komplementarnu ovu alternativnu medicinu, jer mi trebamo u nekim situacijama da delujemo zvaničnom, klasičnom medicinom. Naprimjer, kad neko ima bakterijsku upalu, svakako ćemo mu dati antibiotik. Ali poboljšanje imunog odgovora, detoksikacija organizma je domen ove medicine i održavanje zdravlja i rasterećenje organizma je u domenu alternativne medicine. Detoksikacija organizma i misli. Apsolutno, to je broj jedan. Hvala vam puno, doktorka, na izdvojenom vremenu. Za sledeći put zakazujemo jedno druženje na temu homeopatije. Da prosto, dakle, prikažemo gledalcima šta je to homeopatija za one ljude koji ne znaju i kako ju tu mogu da se otkriju značajni uzroci. Hvala vam puno. Hvala vama.